Pratite Buđenje uz televiziju Pančevo. Imamo veoma vesele goste u nastavku Buđenja. Sada ćete da ih vidite. Dvojica su u pitanju. Dve bebe. Ja volim da kažem da su bebe. Oni su štenci. I Uroš Dražević, PR javno komunalno preduzeće ovog jutra sa nama. Dakle, udomljavanje, redovna rubrika svakoga petka u okviru Buđenja uz televiziju Pančevo. Uroše, dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, hvala vam. E sad, ovo je nastavak priče prošlog petka. Prošli petak smo imali dve devojčice, sad imamo dve dečaka. Oni su svi iz... dve dečaka, dva dečaka, oni su svi iz istog leda. Do malo pre, verujte nam, bili su mirni i slikali smo ih lepo i igrali smo se s njima. E, sad su, očigledno, oni ne mogu dugo da izdrže, što je običajno s obzirom da su bebe. Veoma su veseli, pokazuju. To se oni sad otimaju kod Uroša zato što hoće da trče ovde po studiju, to im se očigledno dopada. Dakle, eto, ko želi kuće o kome može da vodi računa odmah i da ga nauči sve lepo, pravi izbor su upravo ove kuće iz prihvatilišta za higijenu. Tako je, to su mešanci, mužjaci koji su vrlo okretni, nekoliko puta su se zamalo izvrnuli ovde preko mojih ruku, želeći da se prošetaju kao pre početka. I bit će do srednjeg rasta, dakle manjeg do srednjeg rasta, to su braća. Braća dveju sestara koje su gostovale prošlog puta iz istog legla. Oni su rođeni 19. jula i to je bilo sve u Svetozara Miletića broj 9. Njihova majka je udomljena. O, Bože! Vidi, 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 gde si, gde si? Vidi kako si lepa kuća. Da, o, Bože! Hoćeš meni da došlo, Roše? Evo, on traži da pređe, definitivno. Ajde, dođi, ajde, dođi malo kod mene. Pošto je dosadno ovako kod mene. Pa dosadno je kod Roše. Pa jeste, pa dosadno je. Pa šta sad radiš? Evo, vidite kakve su bebe. O, Bože, nemoj da me ljubiš. U redu. Veoma su umiljati i ja verujem da će biti zahvalni i kada porastu za svaki prostor. Dakle, ok, najprej za kuću, to je poznato. Psi vole da trče. Radi njih je najbolje da to bude neko dvorište, ali ukoliko neko želi ko ima stan da ih pogleda i udomi, dobrodošlo je i to. Da, ja ću odmah da kažem da Amos podržava našu akciju udomljavanja napuštenih pasa. Bože, što smo do... Ti si bre mnogo nemirni kuci. Jeste, čekaj da pričamo o Amosu ti i ja. Dakle, Amos Pet Shop, za one ko odluči da udomi jednu od ove dve kuce ili obe kuce ili neku drugu kuce iz prihvatilišta, Amos Pet Shop daje poklon, jedan lep za kućnog ljubimca koji će stići u vaš dom. Inače, Amos, da kažem, ima i novu prodavnicu. Nalazi se u doktora Kasapinovića broj 6, ali po poklon idete u njihovu prodavnicu na zelenoj pijaci. I ne vredi, oni su nemirni, Uroše, potpuno su nemirni, veseli su. Kuce, prave male kuce, ništa oni ne rade. Dobro, pustit ću te. Ajde, budi dobar. Ajde, budi dobar. Ajde, ajde, ajde. Evo, neka bude po tvojom. Nemoj samo da padneš negde. Dakle, evo, čim smo ga pustili dola, odmah vidite koliko su... Jeste sad, nemoj sad samo nigde da ideš, dođi ovamo, dođi. Eto, vidite, oni vole da se maze, sad su oni crni, a crna i naša scenografija, odnosno naš pod, pa se ne vidim, ne vidim se da sam dole, ne vidim se, ali sam vesa. Je li bilo udomljavanje ovih dana? Kako je protekla nedelja bila uspešna sa 5 udomljenja, ova nedelja, nažalost, nije. Dakle, imamo jednu poražavajuću nulu ovoga puta, ali dobro, nadamo se da će sledeća nedelja da preseče to. Samo ću joj kažem kolegi da ga dovede, ne sme tu da se igra. On se igra u studiju, eto, čisto da znate šta radi, pustili smo ga pošto je bio, donesite ga. Ono što uvek možemo je da pozovemo sugrađanke i sugrađane da posete prihvatilište, da obiđu pse, ima štenaca, ima odraslih pasa. Evo ga, sad je mir. Zadese se tu i rasni psi, zaista ima izbora, neka provere, neka dođu radnim danima od 10 do 13 sati, mogu posetiti prihvatilište jer je to najbolje vreme kada su psi napojeni i nahranjeni, ukoliko ne može neko tada, može i u drugom terminu. Imamo i broj telefona 013 352 148 i naravno Facebook i Instagram stranicu, te se mogu informisati o psima i na taj način. Znači, stvarno, pa nam je uvijek najzabavnija ova rubrika. I su oni toliko presveti, toliko dobri. I stvarno, dragi gledoci, zaslužuju to da ih neko udomi. Pazite, do malo pre trče, evo tu u studiju, u drugom delu studije, igrao se. Sad ćemo da se pustimo, nisi ništa dobar. Dakle, čuli ste u prihvatilištu za higijene koje se inače nalazi u Vlasinskoj ulici broj 1. Očekuju vas ove divne bebe ili neka druga kuca. Ako imate želju, ima i rasnih pasa, ali ne morate uvek da imate rasnog psa. Ako imate mešanca, bit ćete prezadovoljni.
zadovoljni sa obzirom da su oni posebno zahvali kad im pružite dom. Pustit ću te. Dosado. Jedna mala. Ti si jedna mala dosada? Jesi? Uroše, hvala puno. Družimo se sledeći petak. Verujem da ćete sledeći petka doći sa pričom da ima udomljenih životinja iz prihvatilišta udomljenih kuca i da su ove naše prelepe bebe našle porodice koja će brinuti njima gde će rasti. Hvala, svi bismo voljeli to da čujemo. I evo jedno mahanje za kraj. Da, jedno mahanje za kraj. Masimo. Mi nema... Dobro. Bože, što si nemiran. I naravno da samo kažemo, oni će biti čipovani i sterilisani kad dođe vreme za to i sve to o trošku za higijenu. Dobro, pusti. Ajde, idi, molim te, kad si toliko nemiran. Vidimo se sledeći petak.